Ja sam čovjek od poverenja, čovjek od ovoga, od onoga, ali ne slažu se svi što sam mnogo pričao, što ja se uvijek eksponiram u medijima i tako dalje. Bili poznati tako u tom šmeketskom, nekom bojanskom stilu, ne neki ekstremni kriminal, ali sve smo znali, sa svima smo se družili, ali preko njega ja držim dupli oroz i na njemu i na kratežu i ciljam ih ovako, oni ne znaju šta je to. Ili mi se noge, onaj pištolj sklizno niz onu trenerku i stoji mi ovdje, ono je imalo lastić, pa koliko toliko još i drži, vidim u cev, ali oči izađe, neće izađe, kad su se nosile starke, polednice, to znam šta sam jedno. Ja iz grada napad, polako, s tom puškom.